I danas vas vodimo na Internacionalni muzički festival u Banja Luci. Emotivnim notama publici se sinoć predstavila portugalska fado diva Mariza. Utiske sa koncerta preneće nam Goca Tržan. Dobro jutro, Goco! Ćao, dobro jutro, kako ste? Odlično, si juče nam je u emisiji Utiske iz Banja Luke prenosila Amira Medunjanin, danas ti. Pa kako je bilo sinoć? Hajde da krenemo odmah od koncerta. Znaš šta, prvo da krenemo od toga da sam ja došla ovde pre svega da ispoštujem svoje drugarice koje su organizatori, da ispoštujem Banja Luku koja je mene toliko puta ispoštovala u smislu koncerata i publike, ali koncert sam po sebi, pošto sam ja bila na jednom od njenih prvih koncerata u Beogradu, u stvari na njenom prvom koncertu u Beogradu, ima tome sigurno 17-18 godina, bilo mi je divno da se vratim. Prvo, Kaštel kao ambijent je fantastičan. Izgledala je scena božanstveno i ona je pevala famozno. Muzika o kojoj mi govorimo, fado muzika, je najemotivnija muzika možda koju čovjek može da čuje. Ne morate da poznajete jezik da bi vam bilo jasno o čemu pesma govori. Ona je bila toliko emotivna, toliko je bila strastvena da jako sam uživala, baš mi je bilo lepo. E, drago mi je to da čujem, a kakvi su Banja Lučani kao domaćini? Znam da ti je tu uvek lepo, ali prosto evo još jednom da podeliš utiske sa nama. I obzirom da je festival posetilo više od 15.000 ljudi, kako se poštuju mere? Osjećaš li se sigurno? Ja ne znam šta su to mere, to je budalaština jedna koja nas tera da se držimo daleko jedni od drugih. I ja to ne priznajem, moram da priznam, zato što vidim da su svi ljudi se uželjeli toga da budu blizu jedni drugima, da se druže, muzika i koncerti služe tome da se pokrenu neke emocije, da budemo sa ljudima koje volimo. Mislim da je nenormalno da stojiš na koncertu daleko 2 metra od nekog drugog. Mislim, to nije koncert, tu nema energije. Tako da je sinoć bilo predivno, zato što je postojala neka fantastična energija. Banja Luka je kao domaćin uvek fantastična i ovde uvek zaista energetski postoji nešto interesantno. Ono što je u stvari najveće iznenađenje, to je da je ogroman broj ljudi bio na koncertu po znacima navoda nekomercijalnog sadržaja. Mariza nije komercijalan sadržaj u smislu da svi znamo njene pesme, poznajemo jezik, ali ona je recimo dokaz da je muzika univerzalni govor ljubavi, da ne moraš da poznaješ jezik da bi osjećao o čemu se radi. Dobro, a sada moram i da te pitam prvo do kada si u Banja Luci i kakvi su tvoji negde planovi za ovo leto i tebe smo se uželeli? Da, pa ja sam imala nastupe u Trebinju, u Skoplju i sad se spremam za Kruševac, za, ako Bog da, Beer Fest u Beogradu sa Tapom. Međutim, vidim da se radi na marketingu ovog novog nekog delta, gama, beta, omega i ne znam kako se već zove virusa. Tako da bojim se da ništa od tih koncerta, nažalost, neće biti, da će ponovo biti neko ozbiljno zatvaranje. Ali ajde da sačekamo da se ovo... Ne znam da li uopšte mogu da pravim planove u atmosferi gde smo svi u nekoj histeriji, u nekom strahu, da nam se neko ne razboli, da se mi ne razbolimo, tako da ajde da čekamo malo da to prođe. Da, ovo nas je sada nateralo... Ovo nas je sada nateralo da razmišljamo u sadašnjem trenutku i da živimo sadašnji trenutak, ono što nam je od uvek negde falilo, da. Ali moram da ti kažem nešto, život se i dešava u sadašnjem trenutku, budućnost ne postoji, prošlost ne postoji, jer ono što se desilo, evo pre 5 minuta je davna prošlost, više se ne dešava. Tako da mislim da čovek koji živi u strahu je čovek koji je mindsetovan da radi ono što mu se kaže, a ja nisam od tih, tako da ne mogu da živim u strahu, mogu da budem oprezna i mogu da budem socijalno odgovorna, ali da budem uplašena, nemam više vremena za to. Mislim da niko od nas više nema vremena za to. Upravo tako, ali vidjet ćemo se ovde na televiziji, sigurna sam. Apsolutno, to sam htela da kažem.
Mi se spremamo za drugu sezonu i Goca šova, i, odnosno tog šova, i, i snimamo, već smo počeli da snimamo moj savršeni brak, tako da idemo dalje, ajde gledamo šta se dešava u našim životima dalje. Dobro, da, uvek se nekako, kad kažemo nova sezona, svi nekako i mi imamo pritisak taj šta ćemo sada u novoj sezoni, gledaoci opet nešto očekuju da se desi, opet ono što je dobro, kažu, ne treba menjati. Šta si se, zašto si se ti odlučila? Hoće li biti nekih novina ili prosto pa, ovo što... produkcijski gledano, kad se priča o talk show, svakako imamo nameru nešto možda da update-ujemo, sešću sa produkcijom i sa Željkom i sa Jovanom i sa Manjom, pa ćemo da se izdogovaramo šta bi to bilo. Ja imam neke ideje, verovatno imaju oni svoje. A što se tiče realitija, znaš šta, moj život se dešava i valjda je to ono o čemu se radi. Ja svakako otvoreno govorim o svemu onome što uglavnom ljudi neće da pričaju otvoreno, i nastavit ću u tom smeru, jer ja volim da bodem oči. Uvijek sam volela. Dobro, to smo, na to smo navikli. Večeras Rade Šerbeđija, ispravi me ako grešim. Jeste, jest, večeras je Rade Šerbeđija. Ja večeras se vraćam za Beograd, jer imam posla. Tako je, da, ali i žao mi je što neću ostati na koncertu, ali mi je to drago da sam bila na Marizinom koncertu, jer zaista to sam baš imala želju da vidim. Žao mi je što sam propustila Amiru, jer mislim, vratila sam se iz Skoplja, bio mi rođendan, bila sam na nekom porodičnoj večeri sa svojom familijom, ali eto, makar sam Marizu uspela da vidim. Da, najavila je Amira i neke koncerte i u Beogradu, tako da biće za Beograd, prilike. Da. Mnogo ti hvala što si nas ovako lepo izveštavala iz Banja Luke, zaista si nam prenela deo atmosfere. Srećan put i vidimo se vrlo brzo. Hvala lepo, želim vam svima lep ugodan dan i ako Bog da, lepo i ugodno leto. Volite se, ljubite se, budite zdravi. Zdravlje ipak nekako, čini mi se, dolazi malo više i odavde nego od spolješnje okoline. Znači, što kažu, nabaždarite se da ste zdravi, da je sve okej, bit će sve okej. Važna je taj mentalni sklop i o čemu razmišljamo, jako je važno to. O tome, to je već dobro poznato. Da. Pa znaš šta, mislim da je važno da se, mislim, ja uopšte ne govorim o tome da ne postoji bolest, da ne postoji virus, ali strah od nečega što je bazično grip, mislim da je panika i da može dosta da doprinese tome da se ljudi čak i mnogo gore osjećaju nego što se zapravo osjećaju. U tom smislu mislim da moramo da se spremimo na to da ako osjetimo simptome da na vreme odemo kod lekara, da se ne bojimo, da će sve biti okej, valjda će sve biti okej. Šta nam Bog da. Hvala ti mnogo, ovako ćemo i da završimo ovo uključenje.